Pero, ti si u ekipi koja je prvi put osvojila ovaj turnir. Jeste. Prvo ti čestitam. Hvala. Drugo čestitam na dobre igri. I ono što sam video, što kod nekih igrača ovih mladih nema, to je vaša energija, tvoja energija posebno, energija još nekih sa klupe dok se igra utakmica. To je, ja bih rekao, nešto što bez toga, bez čega ne može da se pobeđa. Jeste, ja mislim da je to sastavni deo igre, energija sa klupe. I evo recimo, danas možda nisam imao ovaj snage da pružim. Dobro, ti si još po temperaturu. Da, još uvek ovaj, bolestan, ali sam, ono, kao i svi, naravno, sa klupe se trudio da ono, damo što veću podršku momcima na terenu i uspeli smo da izguramo da evo, sve. Kad si dolazio, si pretpostavljao da će to tako biti kao što si video danas, a tek će biti još interesantnije? Slušao sam priče i znao sam da je ovde uvek ono, atmosfera odlična i da je publika uvek na nivou, što se kaže, ali ovaj, nisam očekio da je baš ovako dobro i pozivam publiku da i svaki tek će biti. Dođu danas ispred. Ja ti čestitam, čestitam tvojim drugovima i tek će biti pobeda ovde. Hvala. Samo napred.